Jesu li mediji olako prihvatili da o sebi ćute? Imamo li jednooke medije? Da li delimična sloboda zaista postoji? Šta bi danas trebalo da bude prava mera slobode medija? Uvek su postojali novinari koji su plaćali cenu svoje slobode. U meri u kojoj mi ćutimo, u toj meri treba da računamo da slobode u stvari nema, ona postoji. Samo ako je koristiš i ako kad je iskoristiš, ništa ti se ne desi kad si iskoristio. Naše političke elite nisu spremne da se suoče sa slobodom medija. Mogli bi da kažemo da su mediji u značajnoj meri krivi i odgovorni za svoj položaj. Ja mislim da je delimična sloboda moguća, kao što je moguća kod bolesnika temperatura od 37,8 i 39,8. Bolest je jedno i drugo. Sve medije u Srbiji možete danas da kupite za 30 ili 40 miliona evra, što znači da je medijska situacija vrlo može da se promeni u jednom danu. Ili biti, ili ne biti. Ili si novinar, ili si novinar. Dokument, utorak, 22:40, RTV 1.